Znači, da li tako? Jedno je kao krupan, jedno je šira slika. Da. Mada, to što je šira... Kako je prošlo kod djela? Super, malo li. Pa si prije. Da nam možeš postati. Evo, odlično. Što si? Izaj, on je pokaz da. Moraš. Mogu. Šta si pomerio? Da, e pa ja volim jer mi je slepljeno. Znaš. Najkasnije završimo. Znači, dobit će ovo. Ja došli na to. Kaže jedna mušterija od kolajke bio na ovo. Ne, ne, različito, jedna strana bude ovako, jedna ovako. I onda ono tamo njihovi to rade post produkciju. Ne znam ti bolje da ne znaš. Ali to je bilo ovaj, prosto tako se... Nisam pričao. Evo paš ti mi piški. Ne, ovaj, neće. Neće dalje. Doviđenja. Ćao. Ćao.